Ovo magla nas ovaj, prati izvedan. Ja, s godine u godinu. Ali mislim da će ovoga puta se podigati. Tiše, evo. Kako bez crvenog tepika doček našeg prijatelja. Pa dobro, malo sam se ovaj odpavili. Pušku napred. Nova uniforma. Ne. Može još ovo biti pisa. Ajde, će biti dosta. Čokoladno mlijeko, jel? Ja sam vanila. Momci, jeste vi spremni? Spremni smo. Je sprema rana da se nosi grofu divljač? Lej, samo ne, kakav je to bez korpe grofe, jeli? Pa vidim da je našli tu za opadanova samo. Joj, a šta je za zeca? Da? Aha, trip. Evo, prepušta gdje se. Bati mi moramo danas ovaj batu. Da, prsluk je dosta kačka. Kačka je dosta. Pošto se dosta, veoma si visok, pa onda vidiš. Budi ti reći da uslaj nitu što se spremim, bila je odlično. Hvala ti. Hvala bi izbacivo, da razumem. Jedan broj, 20. Imamo li tu joj predsjednikam sa 16-kom. A znaš, vrate, da je tu kraj. E, sad i 12-ka. Nema gdje staviti ako ostavim. A nije bi ga... Time point. Na 9 i od 10 po suncu. Nešto. Samo da znam i ja na kako da što je. Da vas pozdravim ispred lovačke sekcije Jastreb Silojevo. Danas ćemo loviti zeca. Ovo je naš tradicionalni lov. Posle lova ćemo imati zajednički ručak u lovačkom domu. Ja bih se svima zahvalio što ste se odazvali pozivu. Lov će da vodi naš lovnik Slađan. On će da da koordinacije kako ćemo ići. Želim svima dobar pogled i predao bih reč Slađanu. Također pozdravljam vas isto kao predsjednik. Lovimo zeca, lisicu i šakala ako bude uz zeca. Tu ćemo fortifinirati potkovicu, idemo do dočke, tu se zatvara prvi krug i onda radimo drugi do kraja lovišta gore do asfalta. Sada ćemo krenuti. Blanuša, levo krilo. Idemo gore skroz u trava. Pa tako ćemo se širiti pa ćemo vidjeti kako bude. Slavko Ljubović desno. Može. Pa tako držite peruće na 35-40 metara razmak između. Može ja za Slavku. Dara, 3 mm.
Gdje je taj skočio? Taj? On nešto je otrčao? Ište neki mator zec. Hoće sad stati dok se malo... Da bi valjda da ti ja sam malo pomognem, jedan, barem jednog da nosim, jel da? Pa ovaj drugi nije moj, to je pucali su ovi vamo, blanuše ovi. Ti si sam dopucao, jel? Pa da. Pa, samo da vidimo. Ko je od njih pucao, vikni ih tamo. Bajo! Ti nešto bi torba, a? Hoću nego, ja ga podem malo pa ga pustim da iskrvari. I onda ga bacim u kesu i u torbu. Imaš kesu? A gdje će ovo naš na putu? Možeš ti da pratio sam ja njega. Pogledao sam ja, dobro je trčao. Nije to bilo ni blizu. Kako je nisi? Pa on je skočio i ja kao, samo da ga ispratim, mu rekao, on nije to li tako daleko, daj izvučem jedno metar, zup. I koji nisam si, ovo snimio sam kad sam pucao na ovog ranjena. Lepo je ovaj, ja da mi vidio iz kog ugla, onako. Imaš kod mene energija, pek, to, kesu, pravo, čuješ? A ne, ovdje. Imam ga dve, tri. Ja vidim da je onako dobro dobio. Znači, ono... A te se tebi drugačiji ugao bio pa. Ja ga pratim i vidim. Ovo je detalj. Nisam znao da li je gotov. Znaš, ja ga vidim iz daljine da leži. Ao! Prvog smo promašili. Ali ovaj od trelja. Kuda je prošao? Putem! Što ne ispucao? A ne mogu da pucam ispred drugog! Kamera je upaljena. Kamera je upaljena, tako da. Aj, neću više. Jel domaćin? Iš. Direktore, čestitam na vašem zeki. Hvala lepo. Jel to bilo školski ono sve? Duše, znaš koliko mi fali? Još jedan metar i pol. Da li ste možda obeležili saradnju između dva lovaca kako vi niste podigli pušku, pošto je bilo... Ispred tebe da ne kažem. Sve je kako to dolikuje, jel?
Mala greška s kamerom, ipak je bila upaljena, ali zec je pao. Milimetra, daljina jedna 40 metara, bez problema. Samo dobro preticanje. Sada prilično uspešno. Dva zeka nad mene, jedan kod Davida. Snimljen 1,5. Ali dobro, takav je lov. Kako ide Preliviću? Evo, danas je bio uspešan lov. Jel bio? Jel da, pucaj. Kaka ova tičurina? Jesmo, jednog smo promašili, ali... Bato, pa šta je to sam u glavu? Pa. Ja, gde ti je kolega, reci mi? Kolega? Nešto mi je čutljiv. Nabavite mu karabi, brate, za zec. Pošto moj profesor... Krila će ići jedno 50 metara ispred i svi ostali ostajemo u jednoj liniji. Desno krilo, Deneš. Levo krilo, Miću. I vučete skroz pravo, ništa ne zalamate dok se ne postrojimo svi u liniju. Kaže, s Božijom pomoći. Kako je lakna turba odna, a? Aj, joj. A? Pa možda malo, ali... se slavko spava. Da nisam palio kameru...
Pao! Jesi vidio ti, jel pao? Jel pao zec? Slavko, jel izašao? Tu ću vam pobiti. Gdje ga je tamo? Si vidio? Gdje ga pobiti, gdje ga pobiti. Pao? E, kada si ga drugim dobio? Ovi u travi su najviše bodova. Dobio je, pašće. Pokušao je da nas iznenadi. Malo smo uspeli nekako da ga otrebimo. Jedan lep zekan. Ja i kolega lovac smo pucali je sad. Koga je strelio, ne znam, nek bude njegov. Čestitam. Ovo je uspešno završen.